Javno komunalno preduzeće Medijana nije direktan korisnik budžeta grada Niša. Kako kažu u sindikatu ovog preduzeća, sve svoje prihode ostvaruju pružanjem usluga gradu. Stoga ne postoji ni jedan argument koji opravdava smanjenje i onako vrlo niskih zarada, koje su u pojedinim sektorima preduzeća ispod republičkog i niškog proseka. Pozvaćemo toplanu, pozvaćemo vodovod, sve sindikate iz Niša kako bi nam se pridružili. Takođe želim da naglasim da prosek plata u našoj firmi nije onoliki kao što je premijer kazao, 60-70 hiljada u pojedinim firmama, naravno to možda je gore po Beogradu ili Novom Sadu, ali kod nas prosek plata je veoma manji. Naši radnici, obični radnici sa 20-30 godina radnog staža, da nije toplog obroka i regresa, bili bi ispod minimalca ili na granici minimalne zarade. U sindikatu javno-komunalnog preduzeća Medijana apeluju na sindikate u drugim javnim preduzećima u Nišu da im se pridruže i podrže inicijativu koju će uputiti vladi Republike Srbije da se komunalni sektor izuzme iz mera smanjenja zarade.